posebno ljudi kao što se kliknu na ovaj klip i danas ćemo igrati Clash of Clans. Znači ima da napadamo sa ovom vojskom i igrat ćemo klan, napadat ćemo u klan varu. Napadamo 14. Pa da krenemo. Znači kao što znate, rekao sam na onoj prošloj epizodi kada mi se završila, vidimo se ovo. Rekao sam, vidimo se kad druga vojska bude spremna, ali nešto mi se desilo i ja ne znam šta je to. I tako da mi se, imam ja tu epizodu sve, ali samo kad sam rekao i vidimo se kad mi vojska bude spremna, meni se tad prekinulo. I ja sad tako uzeo. I oni su nam dali hogove. Lol. Ima da im potamani celu vojsku. Potamani celu vojsku, evo ga. Samo uništi mortar. Ču kupi mortar! Dobro. Ali ovdje ćemo pustiti. Če pustimo sve arčere tu, da pomagamo malo. Ovo je puklo. Pustit ćemo ovdje bez posebnog razloga. Ja mislim da će ovdje uništiti 7 giga. Oće, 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 oće. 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 Gotov, mrtav čovjek. Inače, ovaj video ima da izađe posle onog prvog napada. A ovaj klip će da traje nešto kratko. I slobodno uđite u naš klan, znači igramo u klan Varo, klan Var. Možda ponekad izgubimo, možda, možda, možda ponekad izgubimo. Ali možda, možda, samo možda. Ali izgubimo ponekad. Ali ne dešava se to često, u većim slučajima po petima. Dakle, slobodno uđite u naš klan. Ima da vam ostavimo, ima da vam ostavim ime našeg klana u deskripciji. Tik, tik. Ako ne znate šta je deskripcija, snimit ću i klip. Šta je to deskripcija ili i kako ga pronaći. Pošto ja nisam znao pa sam shvatio nekog, zapravo sam ja kako sam shvatio. Ali sam ga nekako shvatio. 55, 54, 53. To, otišao u jedan arčer. 52, 51, nisam znao. Možda ga arčer uništi, možda ga arčer uništi. Ajde, uništi ga arčer. Ajde, pogledajte kako malo skida. Ajde, ajde, 39, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21 i pobjeda! Perfekt! I GG! Evo ga. 13. Inače, ja sam napao njega i njega. Ko što vidite, prvo sam napao svoj broj. I dobro, to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj, ćao!